Ovo je inače bila zloupotreba povrede poslovnika, pošto treba se glasa ako već tražite da je povređen poslovnik. No, nije to moje. Prethodni govornik je izrekao par neistina, što naravno nije ništa novo, ali samo da ukažem na konkretnu situaciju. Prvo, ta priča da sam se ja kandidovao za premijera novog DOS-a, nove koalicije, starog DOS-a ili bilo čega, je mogao da tako shvati samo neko ko ima manjak inteligencije ili ko je zlonameran. I ja sam siguran da prethodnik, niti televizija koja je to objavila, da oni nisu zlonamerni. To je više nego jasno. Ni na jedan način to nije moglo da se zaključi, ali ako se plašite tog vremena, ako se plašite vremena iz 2003. godine kada sam ipak bio na toj funkciji, onda je to jedna teška godina u kojoj su investicije bile veće nego za sve 4 godine vaše vlasti. Tada je evro bio 62 dinara, javni dug Srbije je bio nešto preko 10 milijardi, znači skoro 3 puta manji nego sada. Osnivale su se nove privatne firme, znači u realnom sektoru. Administracija o kojoj sada govorimo, javni sektor, je bio upola manji nego sada i bilo je vrlo malo firmi koje su bile na dotaciji iz budžeta Srbije. Prema tome, to je jasno kao dan. Aluzija na proslave i kako se dolazi sa proslava, isto pitanje, kako vam kažem, jednog stereotipa koji neko gaje u sebi pa misli da gaje svi. Proslave su lepi događaji. A to što to vi, lično, iz svog iskustva povezujete sa alkoholom, to je vaš problem. Zoran Babić.